Igor Panić ima samo 14 godina, a već je bio na vrhu Alpa. Letos u julu mesecu u pratnji oca ovaj mladi planinar se, kako on kaže, družio sa omiljenom planinom. Popeli smo vrh od 4061 metar, znači najviši vrh u Italiji. Bilo nas je nekde oko 6. I bilo je dosta ledničkih pukotina koje smo čuli da ih ima, ali nismo imali problema s njima. Kako da se snađe na planini naučio je u klubu Železničar iz Beograda. Ovaj klub postoji već 65 godina i do sada su imali puno uspeha na planinama i ovde i u inostranstvu. Iz društva se izrodila i ova škola koja baš ove godine slavi 12. rođendan. Mi tu obučavamo planinare da se kreću po osiguranim terenima i vrletima visokih planina, a naravno oni tu steknu neke, da kažemo, tehnike i uopšte iskustvo da idu i po ovim nižim planinama. Tu uče kako da prežive u vučjoj jami, kako spavaju u šatoru, kako da hodaju na glečerima, kako da jednostavno uživaju i da prežive te teškoće u visokim planinama. Za njih je rizik način života, osvajanje prostora smisao. Zato su već sada počeli sa pripremama za sledeći put, u Švajcarsku, iako do avgusta ima vremena. Tamo je potrebno u jednom danu popeti se na 1600 metara i možda prespavati u steni. I to je to. Videli ste šta rade alpinisti, videli ste šta ćete i kako ćemo sa tim platnim karticama. Izgleda da ih se ne možemo tarasiti i svakako moramo sve platiti. Možda ne moramo ono što trgovci naplaćaju nama. Kome ćete se žaliti, kažu call centru.